Kad me pitalo dokle sam, otko ići, ja vikam da sam od nigde, da se me te siroče, da su me našli i da su se sažalili na mene, pa me očuvali. Nemam ni rod, ni kuću, ni tatka, ni majku, pa me gledam sažaljivo i ništa me više ne piju. Kad od nigde nesi, ko će prozborio se s tebe? Da li imaš nešto da se povališ? Da rekneš? Ne možeš li koji se smene? Moj tako će... Jel pa? Majka što mi naprio zimnicu, što mi omesi po gačku. Jel? A moja sestra, onaka mi dođe na gosti i izvratimo se i spavamo jedna drugu, požalimo. Malo se poplačemo, malo posmijemo, no, tako je. No, gličam knedlu u gušu što mi stoji. I ko bagi mi nešto neje, a ono, ću se ugušim. Odvaj, čekam nije ljudi da si otidne. Muku da odušim, da se isplačem ko kiša. Imam i tatka, i majku, i sestru, ali oni mene nema. Rešili da me zabravi i gotovo, zbog jedno njiče onoj podrid, što gi mi se gugurali u travljak, pa kad prođem pored njega, sve me nešto mešinu pritiska. Govorio bi ja da moja sestra u stanu našu kuću Mira čika. Vrata nemamo, treba neki da raboti imanje. Tatko i majka starila. Ja se odado daleko od kuću. Beše sad, sve obave. Vreme prodi, dan po dan. Ti je čuo kako sam krva, šepko na mojega muža, kako sam golać, kako u njenu kuću ništa nisam donela. Sam teo na sebe što sam imala. Vidim ja nijegu za starčiki, stajaci ljudi oni, nego što moja sestra više ima, što će sve na moji da otine. I od taj dan počešli mi izborio za neku kombinovanu sobu. To i beše uleglo u modu. I da mi se glava smiri, rekao na majku kada ti do gosti da mi go kupim. Tatko i majka vikal. A moja sestra. Koje hoćeš? Ti si tvoj dedo bila. Sad treba od mene da se misli. Pare smo uložili u stajanje, će se treba za nadnječari. Ti si to mnogo brzo zapravila. Nema. Majka učuta i tatko prozbori. Ne smo dovoljno dosta, čerko. Ako te strah, da ne zima, će prodamo na njim se podrid, ne ga rabotimo, jarovo. Čina za tu i sobu, što da mi rez dovodi, ima, hvala Bogu. Kad si sestra moja ripi. Ti li hoćeš da mi kuću rasturiš? Danas slava i njim će, jutra će bude nešto drugo. Ter po ter sam te će da odiš jedno, po drugo će prodavamo. Što ne si gledala kude si sodala? Ovo je sve moje, ne davam. Sestra njena rođena. Sestra njena rođena. Svi zamukoše, niko go ne isprati. Od taj dan sve naopako pođe. Nego više za sobu pitaše, a on više niko neni u kuću ne uleže. Ide kuda nije još uvijek put, a ovu sve kuda nije dočekaše. Tatko i majka najprvo su zborili se s njom. Posle još sestru ne su smeli. Posljedan dan otide kuda nije, niko u vrata ne otvori. Na sestrinu svadbu ne su guvikari. Sestra njena reče da nikakav rod nema. Sestra njena se od nju odrekla. Vikav ljudi,
To je sve njena sestra kriva. Čuli, videli kako je rabotila. Ako 2 oka imaš, nećeš poginuo drugo da izvadiš. Obesti ti treba. I kako sad da reknem na ovija ljudi što me pituju da sam oko nečiju bila. Bolje da reknem da sam te od put dovedena, da sam ničija. Kako da reknem da je nekog mnogo bolelo što me izgubija. Kako, kad ni ja ne znam istina li je. Ako 2 oka imaš, neće zbog jednog drugog da izvadiš. Ovo si ti treba.